Bahsetti de acıktı ben de. Evet, patatekler. Ovo je drugi intervju, jel' tako? Jesi sad spremnija nekako, jel' manja trema? Nije, svaki put kad te vidi meni i brate trema, ne mogu ove kamere. Što tako? Pa tako. Kako ćeš tamo? Tamo ću da uživam, brate, tamo ne stoji to ovako, tamo me snimaju, ne vidim i pitam to. Znaš da imaš tamo i pitanja novinara i pitanja gledalaca? Znam. Ajde onda da ti pitam za početak, koji ti je savjet dao Lepi Mića, on je iskusan reality igrač, šta ti je rekao? Ništa me Lepi Mića nije rekao, gotivim ga, to je to. Jel ti dao neki savjet kako tamo da se ponašaš, šta da radiš? Pa nije, mislim, znam kako da se ponašam, bože moj. Jel zauzimaš mjesto do Miće? Da. Da, mislim da da. Znaš kako, kad uđu reality učesnici unutra, mi se postaramo da saznamo nešto iz njihove prošlosti. Da li se plašiš da ćemo nešto saznati o tebi, nešto što bi mogla te kompromitovati? Pa ne plašim se, nema šta, ja ću sad ispričam, tako da... Već si počela. Nekako, kad su bili profili, jako si nam bila interesantna, iako nisi mnogo otkrivala, onaj to je kriminal i sve ostalo. Neko je objavio od vas da sam bila u zatvoru, nisam bila u zatvoru, rekla sam vam. Da. Ali si imala neke kriminalne radnje. Da. Dobro. Ali si imala neke kriminalne radnje. Da. Da. Šta si radila? To je nebitno, saznat ćete unutra. Ajde, na što nam otkrivi? Ne mogu. Čekaj, jel ćeš biti, to je kriminalne radnje, ćeš biti sposobna tamo da ukradeš nekom stvari, neki novac? Pa bit ću, ali neću to da radim. Što? Pa tako, što bi krala, brate. Kad ostaneš bez para? Ma neću ja ostati bez para. Nećeš? Pa nadam se da neću. Šta će ti najteže pasti? Pa... Što nema votka na žurkama. Voliš da popiješ? Ne volim, ali volim votku. To sad ću ti ja votku. Kako ti najbliži reagovali na odluku da uđeš u realitet? Top. Sve okej. Kako su oni reagovali na to tvoje primjerne radnje? Pa nisu baš bili srećni, ali neću li da faktora sebe tako, razumeš? Malo oni mene. Jesi spremna na sve onako? Pa jesu. Jel bi mogla da budeš sa oženjenim? Ne, brate. Šta će mi to? Jel to je jedino ono što nikako ne bi mogla? Pa ne bi to nikako mogla, niti seks pred kamerama. To je ono što meni ono katastrofa. Da li ulaziš kao slobodna devojka? Da. A da se zaljubiš? Pa možda vidjet ćemo, ne ulazim zbog toga, ali vidjet ćemo. Evo ulaze Stefan Karić, Mate Matijević, Uroš. Brate, što mi mogu za Stefana Karića da se nosu, dobro. Možda te vidimo pored Karića. Pa možda, ne znam, još ih nisam... Ali ona bi prošla lepo pored Karića, da. Vidimo si radila usne, šta si još radila na svom telu? Ništa, samo usne. I tatuaž. I to sam se pokajala, izvadit ću, boga mi. Tako da, ništa. A kako je došlo do Mića, na primjer? Šta? Kako je došlo do Mića, kako ste se upoznali? Gde i kako ti i Švedski? Pa u Pinku smo se upoznali, tamo kad sam potpisivala ugovor. I onda ste se gotivili tako? Da. Jel ćeš ti možda sljedeće godine da zameniš Lepog Miću? Nekako on kaže svake sezone, ovo mi je posljednja. Pa možda ti sada nastaviš turu od 11 godina realitija. Pa ne znam. To nema šanse. Pojma. Jesi se sprijateljila ovdje s nekim? Nisam. A vidimo kako nisi. Evo, čovjek je tamo. Krećemo je pao. Pa nemoj, molim te. Svako ko sam ono... Znači, slaba si na Crnogorce. Nisam. Oto, moram biti kod psihijatra. Kaže da je slaba na Crnogorci, brate. Slaba je na tebe, brate. Kaže da je slaba na tebe, brate moj. Na mene? Da. Na njega je slaba. Pa da. Dobro, pričat će oni sami što da. Bravo. Ali lijepa djevojka, brate. Kako nije lijepa djevojka moj, brate. Da. Da, nije. Ćao. Ne mogu da poziram još za najlepše. To je to.
letnja varijanta. Jutarnja, to jest. Možemo. Ćao, za početak, ajde da nam se predstaviš za one koji te do sada nisu videli. Ćao, prvo gde da gledam. Bilo sve nas. Okej. Okay. Moram da pitam, dobro. Teodora Mandušić iz Beograda. Čime se baš? IT stručnjak. Poslednje 4 godine, pred toga porno glumica, bivša. Kako je raditi na takvu vrstu filmu? Veoma teško, veoma naporno, veoma profesionalno, imam profesionalne deformacije, radilo se mnogo, 2 godine snimanja po inostranstvu, kao film običan, tako da samo što ima seks. To znači da ti neće biti problem da imaš intimne odnose obrata kamerom? A ne, odnos neće imati nikak. Upatim za bivšim dečkom, to me nekusti ovaj. He, zašto je to toliko smiješno? Pa zato što ti si rekla jedva čekaš, pa posle si predomislila. Zato što nisam čula da će da kaže seks, mislila sam da će da kaže za kamere. Ali mnoge devojke su tako rekle, pa posle su imali dobro, seks. Dobro, mnoge devojke su mnoge, nismo svi isti. Da li možeš da izdržiš ti 10 meseci bez seksa? Mogu, izdržala sam 2 godine, ako hoćeš da znaš. To je zatvoreni prostor, to je drugačije. 2 godine sam bila u zatvorenom prostoru. U kom zatvorenom prostoru? U svom stanu. U sobi. Dovoljno zatvoreno. A zbog čega? Bila sam u depresiji, htela sam da se ubijem. A da li si tada potražila neku pomoć? Jesam, naravno. Bila sam kao psihijatra i psihijatra, psihologa. Moja majka je doktor nauka, molekularni biolog. I ko ti najviše pomogao u tom trenutku se zvuči? Monah i otac Branislav. Otac. Posjetite to. Otac, zašto da posjećamo za otac? Da sećamo za otac? Ako ne sam da pominjem imena, ne sam. Pa dobro. Kakve probleme si imala? Pretpostavljam da ćeš pričati o tome u elitu. Sad sam umorna, inače rekao sam mi da ne pominjem imena, to ću da zapotim uh-huh. za elitu. Prvi put ulazim, tako da. Uh-huh. Kakve si probleme imala? Pretpostavljam da ćeš pričati o tome u elitu malo... Razno razne probleme. Da te navelo da razmišljiš o tome da digneš ruku na sebe? Pa razno razne, agresija, napadi, pretnje, razno razne probleme. To ti je radio neki bivši momak? I momci, i porodica, i... Da. A šta ti je rekla majka? Htjela je da se ubije. Ne za to, nego za tvoj posao. Za posao? Htjela da se ubije, da. I? Da li pričate, da li ste u kontaktu? Da, malo tu i tamo. Volim je najviše na svetu i uvijek ću voliti, majka moja. Koliko imaš godina? 27. Punim sad u oktobru. A kad si krenula da se baviš time? Pre 9 godina. Pre 9 godina? 18 godina sam imala. Zašto? Zašto? Imala sam problema, da. Bežala sam od kuće, moji su se tukli i tako. Ne spominješ mamu, da li su kontakt s bratom? Upala sam u loše društvo, ne želim to nikome i tako. Majku. Spominješ mamu, a da li su kontaktu sa tatom? Jesam, da, s tatom sam boljim odnosima nego s mamom, uvek bila. Je ti je razumeo otac za tvoj posao? Da, on voli, on je svestran čovek, normalan. Voli filmove, voli... te stvari, ne voli naravno porno filmove, ali prihvatio kako je mogo. Nije ni njemu lako, tako da. A da li si plašila da će neko od tvoje najbliže rodbine pogledati neki takvi film? Ili su već gledali? Neki prijatelji? To znam, mislim, ne, nisam se pitala zaista. To su neke stvari o kojima ne razmišljam. Muke su me natrale same da to radim. A zašto ulaziš u elitu? Da podsjetim ljude ko sam i šta sam, ako su zaboravili. Nije zbog pare da se reklamiraš ili nešto tako? Mislim, i to bonus, ali generalno, prvenstveno, da podsjetim ljude ko sam i šta sam. Kažeš, muka te natrala? Pošto su mi roditelji zaboravili, tako da... Da, muka, velika. A sad ćete mnogi osuditi u komentarima zašto nisi. Nek me sude dok le mogu da osude. Pa radila sam ja, evo, posljednjih 5 godina radim kao IT stručnjak. Mm-hmm. To nije dovoljno. Microsoft, NCR, HyperOptic, imam CV. Kakvi prelazi? Prejak. Tako da, radila sam i za booking i konobaricanje i svašta sam, ceo život radim. Mm-hmm. Od 15. godine radim. Ne razumem. Mm-hmm. Mogu da čistim, nije mi problem. Volim da čistim, smiruje me čišćenje. Mogu da budem čistačica. Mogu da radim šta hoćete na ovom svetu. Samo da ne budem porno glumica više. Više. Nakon elite, čime ćeš da se baviš? Je li imaš neki plan? Hoću da idem prvo kod tetke u Kanadu, da pobegnem od ovog sveta ovde. Čekaj, da posjetim moju tetku pa ću onda da vidim. Zavisi koliko slavna budem postala. Je li bivši dečko, tako kako si pomenula, zna najviše da ulaziš? Najviše ga volim na svetu, možete da snimite. Ovaj tetovažu našu, ja sam Queen of Hearts, on je King of Hearts. Da vidimo lepo ovo.
A zašto ste se rastali i prekoliko? Zato što se pobjegao od mene, nikada uđe sa mnom u elitu. Aha, to je zbog elita? A koliko dugo ste bili zajedno? Nebitno, kao da smo bili 2 godine, ali smo bili 2 mjeseca. Ali je probudio meni što to nijedan muškarac do sada. A da li bi voljela da ga vidiš na vratima Bele kuće? Ne. A ti mi se smiješ, ti mi se podsmevaš. Ne, koleginica je legenda zbog toga. Nemoj da mi se podsmevaš, molim te. Ne tebi, ne tebi, lepa si devojka, što bi ti... Ja može dođe do toga da on uđe? Ako mi ga vi dovedete, hoću da mi, pošto me ostavio bez reči, hoću da mi kaže da ga lakše prebolim, zašto me je ostavio, šta sam to pogrešno uradila. Čekaj, pa moram da vam kaži kako se zove i prezime, kako da ga nađemo. Teodor Bogojević. Teodor, kao moj sin. To, neki lep znak. Ali ni razgovor? Ne, ostavio mi bez reči. Prvi dan je, dan pre nego što je pobegao za Australiju kod svojih roditelja, je bilo sve super. I bi poruke, prepiske, ljubavi, to je to, planirali smo sve u životu. Možda planira u četvrtak da te iznenadi pred karantin. Da, da. A kako su se tvoji momci, bivši momci, borili sa tvojom brojkom? Otišao je van. I sad imaš da se radio? Nikako, tukli su me. Tukli su? Tukli su me i zatvarali u sobe. A da li si nakon muškarca prijavila policiji zbog toga? Jesam, sa 3 se sudim. A deluješ me da si malo, da kažemo... Luda. Da, to. Pa znam ja već šta ćeš ti da kažeš unapred. Da. Pa nema veze, pa luda sam za mnogi ljude. Luda sam trenutno jer sam iznervirana zbog vina. Deluješ mi da ćeš napraviti haos u eliti. Pa mi ćemo da gledamo nešto drugo što ti nama ovdje kažeš. Očigledno da nisi iskrena prema nama. Pa pogrešno si procenio, dragi moj. A jel može dođe do toga da se potučeš, da... Nema šanse. Ne može. A na rečima? Jesi duža stoka? Pa neću da izgubim honorare zbog gluposti, tako da radila sam i za mnogo veće pare, mnogo teži posao, ovo mi je ništa, iskreno. Jedva čekam da uđem u elitu. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Mi ti puno sreće želimo. Sve najlepše, hvala, nađete mi mogu. Ja sam Miloš Radulović, svi me znaju kao Soni, iz Čačka sam, tačnije iz Preljine, imam 29 godina, živim i radim u Švedskoj. Si spreman? Jesam, treba mi neki izazov u životu, to sam tražio i to sam dobio. Čekaj, čime si se bavio tamo u Švedskoj? Radio sam više stvari. Radim oko interneta, sudim fudbal. Možemo samo vamo zbog ove što je iza tamo reklama. Radim oko ovdje. Uh-huh. Eto. U Švedskoj sam radio oko interneta, sudim fudbal, sudim futsal, tako neke stvari, ništa ilegalno, imam više strana prilog novca. A mi te vidimo, toliko si žestoko, kažeš nešto ilegalno, puno tatuaže, fino izgledaš, treniraš, nešto tako, zbog čega toga? Pa zakon ne može baš uvek da se izbjegne i to, dođe nekad do nekih stvari koje ti smatraš da su u redu, a policija smatra da nije. Uh-huh. Jesi bio nekad u zatvoru? U Srbine. U Švedskoj? Da, bio sam u istrazi, ništa strašno. I kako tebi je bilo, pošto oni kažu da tamo, hoćeš da nam objasniš kako to izgleda sve, jer ljudi kažu tamo unutra je kao raj za nas ovdje napolju, na Balkanu. Ima više institucija zatvora u Švedskoj, sve zavisi zašto si preveden. Nije ista, kako da kažem, nije isti zatvor. Dobro. Za ljude koji se drugiraju, za ljude koji ubijaju, za ljude koji pljačkaju, za ljude koji piju, pijan voziš to. Sve su to različite institucije. Da li ima posao tamo unutra, jer ljudi su nam objasnili kao da možete da se bavite nečime tamo, da možete da zarađujete pare, da spavate kao u hotelu 5 zvezdice i tako dalje. Lepo je sređeno i to, ali hotel sa 5 zvezdice ipak je hotel sa 5 zvezdice i zato i košta. Ovamo nije baš tako. Jesi posle toga odlučio da se vratiš u Srbiju? Nisam i dalje funkcionišem normalno u Švedskoj. Vratio sam se pre 2 mjeseca na odmor. Ostao sam malo duže, uživao sam. To znači čim si mogao da ostaviš takav posao, da je dobar honorar u pitanju? Ne ulazim zbog honorara. Ne ulaziš, aha. Pravo kažem, treba mi neki izazov u životu, nešto novo, ovo nisam probao do sad. Ja sam lik koji sve voli da proba, kome je sve zanimljivo. Honorar nema nikakve veze sa bilo čim. Sve voliš da probaš, šta podrazumaš po tim? Jesi probao nekada evo nešto drugu, nešto tome slično? Pa gledajte, sad pred kamerama 99% ljudi je sigurno pušilo travu. Da, to ne, jest. Ne koristim, probao sam, nemam ništa protiv ko puši, tako da. Znaš što me zanima, je li ulaziš slobodan? Ulazim slobodan. Jesi spreman za ljubav pred kamerama?
Ne znam. Da se zaljubiš? Ne znam pred kamerama, ne znam u početku. U početku i pre svega da pokažem ko sam, šta sam, zašto sam ušao. Posle, mislim, bit ćemo zatvoreni 9 meseci, od krvi i mesa smo. Mislim da i ako se zaljubim, niko ne može me osuditi na to. Odnosi? Odnosi, osuđivao sam, dok nisam shvatio da je to dug vremenski period. Svi imamo mi neke potrebe. Da li si jak na rečima, da li možeš da se raspravljaš? Jak sam na rečima, ne volim da se raspravljam. Ako neko krene, dobit će adekvatan odgovor. Kakav je neko prema meni, takav odgovor će i dobiti. Znači možeš i fizički da kreneš, da ne osvrnuješ na nekoga? Fizički, napolje nemam problem. Unutra to je već druga stvar. Sve se gleda, sve se kažnjava. Pokušavat ću da izbjegavam incidente koliko bude mogao. A ako neko tebe napadne, napremer, kako ćeš reagovati? Ako me neko bude napao, sačekat ću da mi udari prvi. Jer sam dosta puta i primao udarce prvi i onda sam posle odvratio višestruko. Tako da kogod bude želeo, može da me udari prvi, ali šta to posle... A šta je tvoj cilj da ulaziš tamo? Samo da probaš nešto ili da reklamiraš nešto? Pravo da vam kažem, ne reklamiram ništa. Moj cilj je da osvojim prvo mesto. Osvojiš prvo mesto. Znači da si spreman na mnogo toga da bi bio pobednik. Na sve. Mene zanima nekako, evo, vidimo kako izgledaš, te to važe, treninzi i sve ostalo. Je li nekako tvoj tip devojke Maja Marinković je dobio sa Majom Marinković? To sam izjavio već u intervju na Pinku. Koga bi voleo, koga ne bi voleo da vidim, nemam stvarno ništa ni protiv koga. A koga, sa kim bih sebe video možda unutra, ne znam. Atraktivna je Maja Marinković, samo atrakcija i to je to. Posljednje pitanje ću da te pitam, da li ćeš ti napucati na jake devojke ili ove koje ulazi tek one, kao, kapiraš šta želim da kažem, da uštedimo reću. Jasno mi je, nemam određeno i to, neću sigurno gledati da budem sa Majom Marinković zato što je ona zvezda, da bi stigao preko nje, niti ću gledati neke početnice koje i ne znaju toliko o tome kako to funkcioniše unutra, ali šta bude biće, iskreno. Hvala ti, brat. Mene zanima, evo moram za kraj te pitam, jesi upoznao možda Kristinu, devojka isto iz Čačka? Kristinu nisam upoznao, znamo se ovako iz viđenja i to. Kako ti deluje? Ona je pričala svoju priču da je imala dva abortusa, ne znam koliko si ispratio. To sam video i to. Da li ti je slatka Kristina? Možeš da budeš sa njom, napravim solo i slobodna devojka. Ne bih da komentarišem to sad, stvarno ima više stvari da se poklopi da bi ja bio sa nekim. Kako me neko gleda, kako me neko drži, kako me neko pazi, fizički izgled mi ne igra nikakvu ulogu. Baš, hvala.